Danas se takmičimo u ljutoj protiv kisele hrane. Iza mene se nalazi 10 ljutih i 10 kiselih stvari. Sve je raspoređeno od najslabije do najjačeg. Mister Zikruk će da odluči šta ću ja sada da jedem. Kamera ne pomeri se. Da vidimo, da vidimo, da vidimo šta će meni pasti. Ne ljuto! Ne! Ne! Ja moram da jedem ljuto. Uf, dobro je, ja mrzim ljuto. Prva stvar koju ja jedem je prvi nivo ljutoće, a to je ova čudna stvar. Neki senf koji je zapravo ljuta. To je prvi nivo ljutoće, tako da nema šanse da ja sad budem ispečen ili da mi jezik već odmah umre. Ja inače mrzim senf, ljudi. Fuj! Ja sam dobio kiselo i gledajte šta je ovo. Sve ovo za jedan nivo. Ne znam od čega da krenem, ajde prvo. Stani, ne! Poenta tvog izazova je da staviš što više od ovih stvari u svoje usta, ali u isto vreme. To je preteško za prvi nivo. Ali hajde da probamo. Ovo izgleda užasno, pogledaj kamermane. Izgleda savršeno. Kako da jedem to, da sve sipam u usta? Daj, uzmi neku kašičicu. Prvi nivo je u pitanju, znači da ćemo najlaganije uzeti ovo. Prvo sve moram da otvorim, definitivno. Što je ovo, zmije neke kamermane? Ne, neke kole. Uuu, ovo jako lepo miriše, ovo moram odmah da probam. Ne, morat ćeš posle sve da staviš u isto vreme. Ove su sa jagodom. Uuu, i ovi mirišu jako dobro. Sljedeće je fini roller. Zašto ovo ima 1 km? Bukvalno kao 6 ovih malih. E, ovo su zapravo stvarno neke gliste. Poslednje su pertle. Ljudi ovo stavljaju bukvalno za patike. Šta je ovo? Idemo ovako i hajde probamo. Što je ovo oko ljuto, vrate, ja ne mogu da verujem. Ajde, stavi cijelu kašičicu. Fuj! Ajde, ajde, brže, ja bi to sve pojeo, ajde. Izazov je da od svega stavim barem po jedno usta. To je preterano. Ali ajde, krenemo. Ovo mi izgleda kao najgore i ovo će definitivno da ide prvo. I ovo već stoji jedva, a? Ne, ne smiješ da žvaćeš, znači moraš da staviš sve usta. Veruj mi, ovo sad spakuj. Kako ovo? Ovo će biti najkiselije nešto. Ima suza da ti krene, a tek je prvi nivo. Sve ovo ide u usta za 3, 4, sad! Fuj, kamermane, ovo je užasno. Probutaj to. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Fuj! Kamermane, dalje, brzo! Ne, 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 ne. Nemaš mesta, ne zanima me sve. Ajde, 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 ajde. Stajem, stajem, lagano. Moraš sad ovog. Okej, okej, okej. Koliko je kiselo? Ne mogu da zvaćam. Šta je rekao? Napišite u komentarima. Ovo je nešto najgore u životu što sam trovao. Ako je ovo prvi nivo, kako će biti ostalih 9 nivoa? Aaaa, naježio sam se ceo. Najviše se plašim ljutog sosa koji je 10. nivo. Ovo je sos smrti i zato gledajte do kraja. Moraš bar 3 ovaj ili 4. Ne mogu! Ne mogu! Ajde, ajde, još jedan, još jedan bar. I od ovog sad moraš pola, znači cijelu šaku. Kako je ovo? Kako je ovo? Delo je kiselo, a? Moraš bar još 2 ova. Ajde, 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 ajde. Ne mogu. Ajde bre, a, ispada ti. Fuj. Tek smo prvi nivo, ljudi, zato gledajte do kraja jer ovo će biti ekstremno. A, ne. Fuj, kamermane. Bilo je onako, kiselo, ali ubi me šećer. Krug će krenuti da se vrti kada vi ostavite like, tako da ostavite ga sad. Jeste kliknuli? Evo jesu, vrti se. Druga ruda kreće sad i trenutno se krug vrti, kamermane. Jesi spreman da vidimo šta će da bude. Ja ću dobiti kiselo, molim te, stavi na kiselo, molim te, molim te. Yes! To znači da ja imam ljuto. Drugu rundu sam ja kiselo, kako je, hvala, dajte mi taj aplauz. Kiselo stvar na nivou 2 je ovo. Kamermane, gde si ovo kupio? Ovo je bukvalno sprej, ali kiselo. Nisam siguran tačno kako ovo radi i kako... E, otvorio sam. Nivo 2 ljutoće ne može biti toliko ljuto. Nivo 2, šta ti je tu? Ja, znaš ti da ovo uopšte nije ljuto? Možda imaš ovde neku vatru i nacrtane paprikice ovde, ali veruj mi, ja sam to jeo i stvarno nije toliko ljuto. Ja bih iskreno htio ovu čokoladu da probam, to izgleda ukusno. Ja ne bih. Dobro, jesi spreman? Šta radiš? Nije toliko loše. Ne volim kikiriki. Da li se slažete sa mnom? Da ovo izgleda kao da za pranje prozora. Ja bi to trebao kao da sipam usta, jel da? Da. Ja ne mogu da verujem. Dođi sa mnom malo, samo sekund. Moram da pitam Roku čokoladu što ona misli o ovome. Šta kažeš, jesi smijem da sipam ovu usta? Ne, pojedi bolje mene! Nisam siguran koga da slušam. Ali izazov je izazov, tako da ja sad ovo moram skroz da ispricam po ustima, jel se spremni? Ne možeš tako jedan po jedan, sipaj usta. Molim! Moram prvo krenem od jednog da se zagrejem. I? Šta kažeš? Stavi ga na skalinu toče od 0 do 10. Ne znam, 4-5. 4-5, zato je drugi nivo. Ništa, sipaj ga do kraja. Idemo 3, 4, sad. To je neka pena. Ovo je pena! Kako je gadno, fuj. Morat ću da vam pokažem kako ovo izgleda, pa di sad. Znači, bukvalno... Ja ne mogu da verujem kamerama, da objasni mi šta je ovo. Ja to trebam da sipam. E, usta to, ajde. Okej, izvini, koliko moram? Celu. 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 Znači, moraš sve, ne možeš sad da budeš kao... Kukavica. Ajde, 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 ajde. Uo, sipu je puno usta. Dosta. Umrećeš.
Gle, suzica kreće, a? Ooo, kako je ljuto! Što? Dobra, ako ti je to toliko ljuto, kako ćeš izdržati tek ovaj ovde chili? Dosta, dosta. Ne mi se uzis, povraćaš, please. Odvratno je, ali idemo 3, 4, sada. Ovo je uzasno, ljudi. Ovo je nešto najgadnije. Kako vi ovo jedete? Ovo je nešto što ljudi stvarno budu u fazonu, o, kako ukusno. Tek je drugi nivo, ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo kiselo, gadno. Jesi ozbiljno sve pojeo, ovo je bilo puno, ali sve pojeo. To je tek drugi nivo, brate. Ako ovo drugi nivo, ja ne znam, nema šanse da izdržim. Daj neku vodu, daj neko mleko, brate. Ostavite sad svi brzo subscribe, jako smo blizu 2 miliona. Pomozite nam da što pre dođemo na 2 miliona. Tako je, fali mi još par desetina hiljada. Zato kliknite brzo. Sad je kamera zavrtila, tako da ćemo da vidimo šta će da padne. Samo da bude kiselo, ne mogu vidjeti. Kiselo hoćeš, da vidimo, da vidimo. I... izgled je palo kiselo. Dobre. Ne! Ne bi preživio još jedno ljuto. To znači... da ja moram ljuto. Već je na nivou nešto jako čudno. To je olovka. Kamerom da se ne šali, gle ovo. Gel olovka. Ne znam, izvoli ovo. Ko zna šta je. Čekaj, šta je ovo? Vidiš, imaš olovku i imaš neke jastučiće. Jastučiće. Ajde otvara, jako me zanima. Ovo izgleda najinteresantnije do sada. Treće nivo ljutoće je čokolada sa čilijem. Ovo sam stvarno hteo da dobijem. Jer me jako zanima kako to može paprika da bude u čokoladi. Znaš da se plašim. Radije bi iskreno jeo rok čokoladu. Ali, ovo je izazov. Treće nivo ljutoće. Tako da ćemo sad da vidimo šta mislite da li je crvena čokolada unutra. Wow, olovka je sa jagodama inače. Kako ne, šta je ovo? Ne znam. A, gledaj! IQ400, vidiš, ti sad imaš olovku i ovo ima rupicu. Dobro. I ti onda sad napuniš ovo s ovim, gle. Ne, ne znam, sad to ikada jako ukusno. Sad sipaš ovo i onda... Dobro. Znači, smrdi kao paprika, kako je moguće da je neko napravio čokoladu i papriku? Znači, izgleda obično, kao prava čokolada, gledaj ovo. Znači, skroz je čokoladno, ali ja mislim kad zagrizeš, da ti se zapale cijela usta i cijela faca. Zato je to treći nivo kiselosti. Ma šta je bre ovo, čeče? Nisi svestan koliko ovo kiselo. Ovo je dobro. Ali ovo, ovo ubija. Aj, sipaj to iz olovke u usta, molim te. A ne znam da to smije. Sme, sme. Aaaa, fuj! Znaš ti koliko... Znaš ti koliko ovo kiselo? Samo zapamti, ovo je tek treći nivo. Uopšte ne izgleda kao da ima čili u čokoladi, ali... Mislim da je to zamka. Probat ću cijelu džinovsku kockicu. E, obe kockice. Obe! Obe, obe. Okej, 3, 4, sad. Ko ovo gleda? Uj! Kamera mi, ko je ovo smislio? Gori mi grlo! Hoćeš malo rok čokolade. Čuti, nemojte mi se smiješ! Gori! Gori grlo, gori! Koje psihopate ovo jedu? Ko? Dobro, oceni ovo čudnu stvar. Ovo je bukvalno 10 od 10. Meni se ovo sviđa, ja bih ovo ponovo kupio, bez zezene. Ali je kiselo. Mislim ću ja sve ovo da popijem, gledaj. Ne! Ohohohoho! Imao sam upravo zato što je... Još uvek mi gori grlo. Nemojte da ste se usudili ovu glupost da uzimate rok čokolade za ovo najbolje na planeti Zemlji. Ja si moram da isperam usta, ne mogu stvarno. Šta je ljuto? Nestani da snimaš! Kamera i upra zavrtaju krug, please! Samo da bude kiselo, ne mogu ljuto. Ti hodiš kiselo. Neeeee! Please ljuto, please! Yeah! Ne verujem. To mi reci. Spremi se da jedeš ljuto, ha ha ha. Plakaću opet. Četvrti nivo gori. Na slici ima papriku. Crno je, znači otrovno je, ugalj. Ne može da se jede. Ali pogledaj kako ti se smeši ovaj brkati lik. Odvratan je. Znaš da ne volim ovaj čips uopšte? Ja to jedem svaki dan, najdje mi da šta. Ovo, evo jedi umjesto mene, hoćeš se menjati. Ne, neću. Četvrti nivo je ovo. Ovo su kamenčići. Mene često ljudi zovu Dex kamen, zato što rok na engleskom znači kamen. Glupa fora, znam. Ali, ja moram sada jedem kiselo kamenje. Malo se plašim, iskreno. Pravilo ovog izazova jeste da stavim što više kamenčića u usta. Zvuči kao da to nije problem, ali kad shvatite da je ovo na skali ljutoće najljuće, to jest, izvini, najkiselije, onda znači da je to mali problem. Kamerman, jesi spreman? Stavit ću kamenčiće za 3, 4, sad. Čekaj, stani. Novi galaktički duks je sada na šopu. Ako ste živjeli ispod kamena, samo onda ne znate za svemirski duks koji izgleda previše ludo. Planete su svuda oko njega. Imamo džinovski natpis ispred Rockfam i također džinovski natpis iza. Ovo je najbolja stvar koju smo do sada imali na šopu, a jedna velika tajna jeste da nazad na leđima imate malog Dexa. I on bukvalno lebdi u vazduhu, tako da možete da kažete da je to Dex. Zato trknite na šop i uzmite ga jer će otići brzinom svetlosti. Svemirski duks je dostupan u Srbiji, u Bosni i u Hrvatskoj. Gde god da živite možete nositi najluđi duks koji smo do sad napravili. Sada ga svi u komentarima ocenite od 1 do 10. Čitaću sve komentare. Pomiriši.
Bože, ovo ne da je paprika, nego je ono... Ovo izgleda ljuto, gledaj, ima bukvalno crvene tačkice od paprike po njemu. Uf. Reci A, da vidimo, da vidimo. Jer ja stvarno treba kamenje da jedem. Idemo, stavim sve u usta, tri, četiri sada. Oooo! Kamerone, imamo problem. Koji problem? Tvoj paca ne izgleda srećno, da znaš? Bukavno, aaa, kako boli! A, ubija! Ovo je prekiselo! Ja mislim da sam ja u velikom problemu. Jer ovo iz osnovne ću progutati nikada. Ajde, moraš to je progutaš sve. Ne mogu. Ajde, ajde, nije toliko loše. Nije, što me tako gledaš? Da, znaš da si se zacrvenao, bez jezanja. To je mi oko. A, znaš da ti svako suzi, otvori, otvori oči. Zašto ideš u WC kamer, mene? Uj, fuj, fuj, fuj. Ovaj čips je prelep. Zove se atomski ugriz. To znači da pukneš kao atomska bomba kad bodeš ovo. Osjećam se iskreno sad kao duk sredem kamenje iz svemira. Tako se zove, atomsko kamenje. Ja vratim sad i vreme je da vidimo šta ćemo da dobijemo. Šta ti hoćeš? Hoćeš još malo ljuto? Samo ne ljuto. I? Hoću ja to dobiti ljuto? I? Ne! Dobio si ljuto. Opet sam dobio ljuto, kamermane. Nemoj da me zezaš. Peto na nivou ljutoće je paprika! Kamermane, ja ovo neću jesti. Ovo je domaća. Je to stvarno jako ljuto? Svrdi na ljuto. Ja ne mogu ovo pojesti. Izazov ti je da pojedeš celu papriku. Zašto si me udario sa paprikom? Nije poenta. Nemoj, opro sam i ajde. Moja peta stvar je ovo. Zove se Poppin Candy. E, to je ono što puca, znaš, kad taviš usta... Što puca? Da, čuje se... Ajde da probamo i to. Okej, vreme je da otvorimo ovo. Unutra su ove kao kamenčići koji su vjerovatno jako kiseli. Znači, moraš da zabodeš svoju lizalicu unutra. Ali prvo da lizneš, da bude mokra. To je kiselo ili nije? Ne, ovo je slatko. E sad, kad staviš u ovo, ima da ti kiselo ubije usta. Možda ovo ne znate o meni, ali ja mrzim ljuto. Mrzim, stvarno ne volim. Ona gleda mene i ja gledam nju i nema šanse da... Ajde, dogovorite se da je pojedeš. Imamo dogovor da te ne pojedem. Ne! Alo? 100% postoji bar jedna šansa da kažem da neću u ovom izazovu. Ali onda jedeš onaj crni... Ne, nema šanse, nema šanse. Ništa, kamermane. Probat ću ljutaču, tako sam ja nazvao. Tri, četiri, sada. A celu! Staviš to više kamenčića, to je malo, to je malo. A ima ih dosta, ajde. Još, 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 još. I sve ti moraš da ih skineš, sad. Nije toliko kiselo, ali najgori osjećaj. Sve mi pucka u mozgu. Ide sve. Idemo sve. Ne žuk će ti pucka i usta, ceo dan. U mozgu mi pucka. Kad si sipao celu kesicu. Nemojte to raditi. Idemo, tri, četiri, sad. Kamermane, ovo je užasno! Fuj! Ovo je jako loše. Znači, ceo jezik gorim. Gorim, kamermane, gorim. 100% neko sad gleda ovaj video i smeje se kao hahaha, kakav majmun, ja to jedem svaki dan. Svaka ti čast, znaš šta, ja ne jedem. I gore mi usta trenutno. Jel vidiš? Bukvalno mi vatra izlazi iz usta. Savršeno. Sad je moj red za vrtenje, kamermane, si spreman? Please, samo da ne padne ljuto. Neka padne, molim te. Ne! Zaustavi se na kiselo! Stavi na kiselo! Ljuto! Ne! Na šestom nivou ljutoće je pilatina i sad mislite kao Dex. Pilatina nije ljuta. Pogledajte šta sam tražio. Dobar dan, šta je najljuće što imate na meniju? Najljuće što imamo su pila. Aha, pa može, iako ima neki ljuti sos. Tražio sam u restoranu nešto najljuće što imaju na meniju i dala mi je ovo sa ovim sosom. Sama piletina je strašno ljuta. Ja sam dobio ovo. Neka lizalica. Pazi, to ti je na šestom nivou ljutoće. Inače, ostalo još jako malo stvari. Gle, samo još četiri stvari. Ja iskreno ne znam ni kako se jede ovo, morat ćemo je saznamo. Znate kad vidite one reklame kako gori sve na vatri od ljutoće? E pa to je to. Znači, to je to. Ja sad to moram da pojedem. Bojim se. Ovo je sos koji će još da pojača na ljutoći, pogledajte samo koliko je crven, ljudi. Oh my god, ne! Koliko puta treba da kažem da nemam toleranciju na ljuto i da mi je najmanje ljuto, ekstremno ljuto. Dobro, ljudi, idemo za 3, 4, sad. Nekako sam uspeo da ga otvorim, gledaj sad ovo. Wow. Zove se Juicy Drop i kaže da je sa ukusom kole. Otvaramo sada ovo. To ti je cucala neka kao za bebe. Miriše bukvalno kao kola. Ništa ne izlazi, vat. Znate kako se ovo koristi? Ovo je presmešno. Aaaa! Ima ovde da se pritisne i onda izlazi, vidiš. Živjeli, uzet ćemo malo sosa ovde ovako, to jest malo više, da ga bude što više moguće. I idemo sad. Evo izlazi nešto, kao da piški, znaš? Ima kiselo. Ala je ovo gadno! Ima ukus kole, ali na skali kiselosti ovo je 8, bukvalno. Ha.
Stvarno mi je dao najljuču piletinu. Ajde bre, to ljudi inače jedu. Ukus nije loš, moram da priznam, ali je ljuto ubijak. Ovo je prva ljuta stvar koju bi stvarno mogao da pojedem, bez zezanja. E, ovdje imam 7 ovih piletinih piletina, također ja sve pojesti, meni je ukusno. Zašto ovo neko jede? Kao da sam sipao 6 limuna u usta, ali s ukusom kole. Ukusno je, ali kad te onako prodrma, znači ubijete. Znači, kamerman ovo nikome ne poručio, jel da? Ne, okej, ako volite kiselo. Možda ga ćeš ukusno. U ovom momentu sam saznao da možda ipak nije ukusno. Kamermane, šta snimaš? Rekao sam da je ukusno. Dobro. Pravio sam se, ljudi ekstremno ljutu za moj ukus, ne mogu ga. Kamermane zavrteo, tako je vreme da vidimo šta će da pune sad. Molim te, samo kiselo. I... Ne! Ne, ljuto! Ljuto, to mi reci. Znači, ne! Dobro došao, kamermane. Na sedmi nivo ljutoće imaš ljuti ajvar. Ovo je stvarno ljuto, čisto da znaš. Znaš šta je najjače? Ne volim ajvar. Ani ljut ajvar. Smog Balls je sljedeće na listi i 7. po jačini kiselosti. Smog je zagađen od vazduha. I nacrtan je creepy naučnik, pogledajte ga. Taj lik je to napravio i ja sam trebao to da pojedem. On se zove Dr. Smog. Okej, okay, sada jedemo ajvar. Kako je plopnulo. Zašto je imao ovo? Ne, ja ću sad njega da promućka da se sjedini. Svi ljubitelji ajvara treba to gledaju i ne veruju šta se dešava. Bitno je sada da jedem kuglice od ukletog naučnika, koji vjerovatno hoće da ubije ljude. Znači, izgledaju strašno. Ajde, bolje to nego ajvar. Iskreno se plašim, ali hajde, idemo recimo dve od jednom. Možete i to kamer vode. Više, pa to nije ništa. A? Šta je? Ali preuveličavaš, 100% nije toliko ljuto. Gorim! Gorim! Znaš koliko jezik gori? Ostatak usta ne toliko, ali jezik mi gori već više, mislim da od svih ljutih stvari. Dobro, priznaj da uopšte nije loše. Ma gde nije loše? 3, 4 sada. Prvo lomi zube. Znači, ne može se žvaće. A kukletni naučnik koji je napravio ovo gledao, imam se ovo ti povrčim jednu stvar. Imam ti povrčim jednu stvar, sada ih pojedem. Idemo sve. O, jok! Lomi plombe, ja. Uh-huh. Tu je. Šta je? Ide u kantu. Kanta! Kamerman je umro od ovog ajvara, gledaj sa. Ne možeš se opere. Aaaa, sad je još gore! Samo ovdje, samo ja radim. Fuj! Ovo nije jestivo. Znači, ukletni naučnik je napravio najkiselije moguće otrovne bombone. Kao najkiseliji kliker da si stavio usta, takav je ukus. Kamermane, koliko sam ja platio njegove bombone? Ne znam. 500 dinara. Kamermane, tvoj krug se upravo vrti. Samo da ne bude ljuto, ne mogu ljuto. Bukalo. Evo ga, ne, evo ga, ne, evo ga, ne, ide, ne, pređi, pređi, ide. Pređi, pređi, pre... Ljuto. Prva ljuta stvar je... Nema gore. Ali ima paprika, ali ne obična, nego ljuta. Na osmom nivou imamo kontejnera za smeće. Dust znači prašina, znači ja treba da ubacujem lizavicu u prašinu, ljudi. Okej, okay, ovo je užasno, zato što je ovo bukvalno kao da jedeš brašno. To je samo malo ljute aleve paprike, ništa više. Čisto da vidite šta kamerman mora da jede, evo vam. Imate dvije lizavice u stvari i sad ja to treba da ubacim u svoj kontejner. Dobro. Znači, unutra se nalazi prah. Ovo je otrov 100%. Prvo bi trebalo isto kao kamerman onu lizavicu da pokvasim. Gledajte ovo, ljudi, znači skroz se me pretvorio. Fuj! Oooo! Ja ne verujem. Ovo je smrt ljuto. Priznajem, ovo je smrt. Ne, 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 ne! Ovo je osmi nivo i trebalo bi da bude jako kiselo. Idemo tri, petra, sad. Morat ću daći drugog kamermana, on će umreti tada 100%. Šta je? Koliko je jako, brate! Neću da kažete da sam kukavica, sve sam pojeo ovo od ozgo. Lizalica je odlična čak, iskreno top je ukusa. Ali ovo, ovo je otrov. Ovo gori! A! I tako sam ja ostao bez kamermana. Pišite dole u komentarima ako želite da budete moj novi kamerman. Jer mislim da sam izgubio svog kamermana. Prisajte promjeniče vaš kamerman. Znaš ti koliko ovo ljuto? Okej, okay, ostao sam bez kamermana. Sad osmijem pišite ko hoće da ga zameni. Sve iz kante. Molim vas, ne pokušavajte ovo kod kuće. Uf, gasi! Sad je vreme da ja zavratim samo ne. Šta mi je sve jedno? To je ne. To. Ne! Ne! Stalo je na ljuto, kamermane. Ovo je užasno! Ostalo je samo još dve ljute stvari. Pogledajte, bukvalno smo sve uništili, ljudi, sve je pojedeno. Posljednje chili. Samo molim sve sile ovog sveta da mi ovo ne padne, jer sam dobio
čilito. Ovo je možda i najgore. Ne, nije, znaš zašto? Deseto najgore je limuntus. Limunska kiselina, što je dokazano najkiselija stvar na svetu. Ne znam, ali ovo je toksični otpad. Ovde piše da je opasno kiseli kendi. Tako da izvoli, kamermane. Ukoliko ne znate, ovo je jedan od najljućih sosova koji možete da kupite. Piše zapalite svoje čula sa sosom napravljenim samo za najhrabrije i ljubitelje vatrenog ukusa. Pod jedan nisam najhrabriji, pod dva nisam ljubitelj jakog ukusa. Zašto ja ovo moram da radim, ljudi? Znaš gde se ovo proizvodi? Gde? U Pakistanu. Oh my god, to zvuči daleko. Ne, to zvuči da će da eksplodira. Ovo je bukvalno opako ljuti sos samo za najveće ljubitelje ljutoće. Morat ću da skupim hrabrosti za ovaj video i da ne budem mala kukavica koja ništa ne sme da uradi, tako da... Čilito, ako misliš da si opako ljut, nisi, jer ću te celog pojesti. Otrov iz Pakistana. Ne može biti dobro. A, gle kako je dobro. To je tako malo. To je tako malo. Morat ćeš sve njih da pojedeš, pogledaj koliko ih ima unutra. Ne mogu toliko. Moraš sve. Ovo je jedini način sa kašikom da uzmem jer ne može drugačije. Ovo je smišljeno da se stifa bukvalno dve kapi dok jedete nešto. Ja sam uzeo celu kašikicu. Živeli, idemo 3, 4, sada. Izgleda, ono, kao skroz okej. Pa da, nije ništa specijalno. Družili bi se, ono. Okej, si spreman? Ovo je gore od limuntusa. Ne, laž. Daš ti koliko... Ti nisi svesta koliko ovo kiselo. Daš da ti suze oči, alo? Ovo, ne da nije bilo pametno. Nemaš ništa. Zato što gori, gori. Povećam šolja. Nije mi ništa. Nije te ni protreslo. Neka, normalno, bukvalno mi nije ništa. Gasi. 100% lažeš, je znaš? Ajde probaj. Znaš da ti suze oči, jama? Da ste vi na mom mjestu, da li mi probali jer mislim da preuveličava. On kaže kako je ovo ekstremno kiselo i... I? Šta ćemo ima? Imamo 3? Kada je zove? Ovo nije zdravo. Juh, ljudi, ako vidite ovo u prodavnici, verujte mi, ne kupujte da se niste usudili. Ovo je posljednji krug. Vrtimo za sos smrti i za limuntus koji ubija, jel znaš? Da. Ne znam se šta je gore. Ne znam se. Ja vrtim krug, sad kliknuo sam upravo i šta padne, to će biti moje. Tako da, please, samo da ne bude ljuto, please. Ne. Evo ga. Ne, mukni. Imaš sos. Ne. Ja sam dobio chili sos smrti. Aj samo ga pogledajte kako ovo izgleda. Ljudi, ovo bukvalno izgleda kao smrt. Ne preporučuje se ljudima koji ne vole ljuto. Dobro. Ja volim ljuto. I kamermane, dobrodošli u posljednju stvar. Desetu kiselu limuntus. Nema više ni ovoga, ničeg, ostalo je samo još ti. Ovo je smrt, bukvalno. Ne znam da li znate, ljudi, ali sad bez zezanja. Nemojte nikada u životu ovo da probate da jedete, jer je previše opasno. Ovo je savršeno samo kad riba te veće šolje od kamenca, bez zezanja. Ništa, ti zamisli da si veće šolje, idete sad neko riba sa limuntusom i ajde da probamo. Kamermane, ovo moram sa nečim da pojedem, jer ne može kašikom. Umreću. Zato mi daj preporuku za neku hranu gde mogu da stavim. Nemaš nikakvu hranu u kući. Stani tu, imam. Ukusno. Jako ukusno. O, pa izgleda kao šećer. Ovo izgleda, nije kao šećer. Pogledaj kako ima neke grudvice. Baš je za veće šolju. S obzirom da je ovo najteže nivo, uzet ću kisele bombone koje su ostale iz prošlog izazova i ubacit ću ih unutra. Morat ću da pojedem i kiselo i ljuto u isto vreme. Za ovo sad svi morate ostaviti subscribe, ljudi, jer ovo je nešto najgore. Potrudit ću se samo zbog vas, tako da vreme da otvorimo sos smrti. Srećno. Znači, ubacujemo celu pertlu ovako unutra u sos. Jeste spremni, ljudi? Ajde. Znači se stvarno bojim. 3, 4, sada. Najkiselija stvar koju možda pojedeš na planeti Zemlji za 3, 4, sada. Da vidimo kakav će biti ukus. Šta? Kamerone, šta ti je? Ovo nagriza. Gle, bar će ti se oprati kamenac iz usta ako vidimo. Ovo kakav kamenac? Kamenac iz vode sa česme, znaš? Jesi realan? A? Usta mi se bukvalno skupljaju. E, uzmi ovo malo popije. Ovo može jedino da ti spase. Šta je toliko ljuto? Šta je ljuto? Ljudi, ovo je bez zezanja najluća stvar koju sam u životu probao. Znaš da mi je... Nos mi je proradio. Ne mogu. Ljudi, molim vas u životu, ako volite ljuto, ovo je sos koji ne smete probati, stvarno. Možda sam samo previše stavio, možda je lepo kad stavite kap ovoga, ali nekad stavite cijelo usta kao ja. Sve nagriza, pojelo mi je usta, znači, ovako mi se skupljaju usta kao...
Ne mogu da objasnim. Klikite ovaj video gore i ne zaboravite da ostavite subscribe.